Bogdanka Rakonjac je član udruženja penzionera opštine Aranđelovac. Bogdanka, koliko vi godina imate, mada se dama ne pita za godine, i koliko dugo ste penzioner? Pa penzioner sam 25 godina, imam porodičnu penziju, a godina imam 81. Tako da, a u udruženju sam član 30 godina. Tako da u penzioneru se aktivno bavim svemu i svačemu. I u horu, u sportu, imamo sportsku ekipu, pevačku grupu, svud ide. Vi inače pevate u horu i član ste pevačke grupe. Odakle je tolika snaga u vama da sve to izdružite, s obzirom da znam da ste i planinar i da se bavite raznim aktivnostima sportskim? Pa što znam, neka energija me tera. Volim izazove, volim tako, imam snage, imam, što kaže, hvala Bogu, zdravlje me služi, tako da ja stvarno volim da se družim. Druženje mi je najvažnije, drugo mi ništa nije važno toliko. Da li ste pre kluba penzionera pevali u horu? Ne, nisam. Odakle to? Odakle to želje? Nisam, to sam ranije kad sam bila mlada, ja sam, naravno, igrala sam u folklor i pevala sam pevačku grupu, ali to je bilo naravno jako davno. Posle sam prekinula i to je to. E sad, od kad sam ovo udruženje predno, pa ne znam, 7-8 godina, onda sam se priključila i fino. Šta najčešće pevati? Pa šta znam, nađemo neke pesme tu i tamo i baš onako prilagođeno nama penzioneri. Tako isto i u sportu, imamo sportsku ekipu koja je sva, kad idemo i na olimpijade i bavimo se, ja isto učestvujem i eto tako, sve to prilagođeno penzioneri, što se kaže treće dobu. Godine su prolazile, mladost moja s njima ode, ljubavi su dolazile, kao kapi bistre vode. Kako će u nastavku leta biti organizovana ulica nasmenih lica u Aranđelovcu? Pitamo Nadu Lukić iz turističke organizacije Aranđelovca. Evo i ove godine, kao i niz prethodnih godina, mi organizujemo manifestaciju ulicu nasmejanih lica koja je jako dobro posećena. Videli ste da smo i ove godine otvorili ulicu dečijim maskembalom koji je jako dobro primljen od strane naših najmlađih sugrađana. A evo sad smo se odlučili da u manifestaciju uključimo i naše sugrađane, da kažemo, trećeg doba. Znači da i oni malo uzmu učešća da ovaj trg ožive i na taj način. Jer na ovom trgu, kao što borave mališani, tako borave i naši stariji sugrađani i gosti naše banje. U narednom periodu planiramo da imamo neke sportske aktivnosti, sa sportskim savezom ćemo raditi. Imaćemo, kao i do sada, jako dobru saradnju sa Centrom za kulturu koji će organizovati dečije predstave. Zatim nas u narednom periodu za Dan grada očekuje naša manifestacija Vredne ruke i tako dalje. Ono što je zanimljivo jeste da je turistička organizacija Aranđelovca ove godine pripremila i poklone za turiste u našem gradu. O čemu se radi? U pravu ste. Tokom sledeće nedelje će naši domaćini koji imaju smeštene kapacitete i koji primaju turiste preko turističke organizacije dobiti određen broj u odnosu na broj postelja, dobit će određen broj besplatnih propusnica koje će podeliti gostima koji se nalaze na smeštaju, tako da će gosti moći da se kupaju na bazenu u garašima. To je dobra saradnja turističke organizacije i sportskog centra.